U ovoj epizodi ćemo preći vrlo važnu temu, a to je pitanje koje mi se najčešće postavlja u učionici ili u komentarima na društvenim mrežama. Da li se bolesne biljke kompostiraju? S obzirom da se u učionici ne koristi termin bolest, već poremećaj predatorskog lanca, a u ovoj epizodi ću vas osloboditi nekih strahova i s obzirom da su nam pepelnice i plamenjača sada vrlo aktuelne, negde se pojavljuje list na vaš, pričat ćemo upravo o tome. Da li se biljke koje su zahvaćene ovim problemima kompostiraju? Konkretno, da li se ugrađuju u permamodele, jer permamodeli su zero waste sistemi, direktni komposteri. Pa dakle, pitanje je da li biljke koje imaju poremećaj predatorskog lanca možete koristiti za uslojavanje permamodela. Ispod epizode upotreba organskog otpada iz same bašte, odnosno kada čistite baštu, koristite biljne ostatke za uslojavanje permamodela. Bilo je nekoliko pitanja i zanimljivih komentara. Zapravo je jedna baštovanka tvrdila da ona nikada oštećene biljke, odnosno po njoj bolesne biljke, ne koristi za uslojavanje permamodela. Za početak moramo da definišemo šta je konkretno bolest. U pitanju je poremećaj predatorskog lanca. Zapravo, da biste uopšte znali kako da tretirate svoje biljke, jako je važno da pre svega puno učite o predatorima. Zapravo, sve ovo što vidite oko mene je bašta koja je vrlo zdrava, ima jak imunitet. Dakle, ja stojim ispred svoje zdrave bašte i svi permamodeli su uslojeni s biljkama koje su na sebi imale oštećenja ili da kažem po vama bolesti. Mislim da je prapočetak svega zapravo u vašim strahovima. Najvažnije je da razbijete strahove tako što učite o predatorskom lancu. Jako je važno da proučite svaki element predatorskog lanca. Zapravo, dva pojma mi najviše smetaju. To što spaljujete bolesne biljke i to što radite dezinfekciju vaše bašte. I jedan i drugi pojam ne primenjuju se u mojoj bašti i kao što vidite, moja bašta nema nikakve probleme sa nekakvim nasleđenim bolestima iz generacije u generaciju. Upravo sada u novembru naše bašte imaju puno različitih gljivičnih poremećaja. Prvi poremećaj koji se javlja već sa padom temperature jeste plamenjača. Na ovom paradajzu, kao što vidite, postoje ne samo tragovi plamenjače, već i tragovi pegavosti. Kada sam videla ovakvu fotografiju u jednoj učionici, baštovanka me pitala da li je potrebno ovo spaliti ili će ovakav paradajz da upotrebi. Ja nikada nisam spaljivala biljke koje na sebi imaju tragove plamenjače. Plamenjača je sastavni deo predatorskog lanca. Ona će se pojaviti samo ako za nju postoje adekvatni uslovi. Ukoliko radite spaljivanje biljke, ukoliko radite dezinfekciju vaših površina, na taj način narušavate predatorski lanac i kompletna vaša bašta postaje neotporna u narednoj sezoni na pojavu različitih gljivičnih poremećaja. Kao što vidite, bašta oko mene buja, sve su biljke zdrave i ni u jednoj sezoni zbog ovakvih postupanja nisam imala veći problem. Ja vama postavljam pitanje. Radite spaljivanje biljaka, dezinfekciju. Da li u narednoj sezoni zbog toga imate manje ili veće probleme? To znači da će kompletna ova biljka koja na sebi ima i pegavost i plamenjaču biti ugrađena u sve moje permamodele. Nemojte da brinete da ćete na taj način preneti plamenjaču za narednu sezonu. Plamenjača je svuda oko vas. Njene spore su sastavni deo vaše bašte. Da li će se pojaviti, to samo zavisi od klimatskih uslova. Ovo je julska sadnja krompira. Krompir sam skoro izvadila sav, ali želim da vidite da se lagano na krompiru pojavljuje školski primer plamenjače. I u učionici je bilo jedno pitanje da li ovakav krompir može da koristi za nadogradnju permamodela ili za pripremu insekticida, prirodnog insekticida od cime, odnosno lista krompira. Moj odgovor je da bez problema ovakav krompir koji na sebi ima promene od plamenjače može da se koristi i za nadogradnju i za pripremu preparata. U svojoj bašti nemam najezde, nemam probleme sa negovanjem biljaka. Biljke su zaista zdrave zato što ne samo što su dobro nahranjene u permamodelima, već ovde govorimo o jednoj opštoj sinergiji.
svaki predator i ova plamenjača su jednako ispoštovani kao sastavni deo predatorskog lanca, jednako kao i svaka biljka. Zapravo je najvažnija stvar njihovo upoznavanje. Šta nam donosi plamenjača? Ona nam donosi blagostanje. Imali ste ovu sezonu. Ovo je sezona bez plamenjače. Imali smo vrlo tešku sezonu i morali smo se borimo gotovo za svaki plod. Prošle godine bila je sezona plamenjače, imali smo izobilje u bašti. Samo nam je stradao paradajz. Prema tome, najvažnija je stvar da prestanete da mrzite jednog predatora jer je on član vaše bašte. Kada prestanete da ga mrzite, nekako će sve stvari ili kockice da vam se slože same po sebi. Ovo što vidite na listovima tikvica jeste predivna pepelnica. Protiv pepelnice se mnogi bore, ali ne i ja i ne i baštovani koji su na edukativnoj platformi Trag biljke, zato što o pepelnici puno učimo. Pepelnica je vaš glasnogovornik biljaka. Ona vam uvek ukazuje na pad imuniteta te biljke. Dakle, vi ne morate prskalicama da idete po bašti i da tretirate pepelnicu, već morate samo da je čujete, da čujete šta vam ona poručuje. Ona vam uvek poručuje da je biljkama pao imunitet i da biljke morate dohraniti. Zato ova pepelnica zapravo ulazi u sastav permamodela, jer ja želim da se i naredne sezone probudi u mojoj bašti i da bude glasnogovornik biljaka. To vam je bukvalno kao kada biljke ne mogu da vam kažu istinu o sebi, pojavi se nešto što vas bukvalno povuče za ruku i kaže vam hajde sad obrati pažnju. Ova tvoja biljka treba pomoć. Sve što je pod pepelnicom bez problema možete ugraditi u svoje permamodele. I nemojte pepelnicu da proganjate iz svoje bašte jer zaista to nije potrebno. Vidite ova fina heklanja koja je pepelnica napravila po ovim listovima kao pravo umetničko delo, biće vraćeni na permamodele zato što se potrudila da pepelnicu prepoznam i upoznam i da ostvarim jako dobar kontakt s njom. Ja se nje ne plašim jer znam da moje biljke neće biti oštećene ukoliko imaju jak imunitet. Da biste imali ovakvu baštu i da biste zaista živeli u skladu s prirodom, potrebno je da se oslobodite svojih strahova. Ja znam da su vam takve stvari preneli i mene su plašili. I ja sam mislila da je pepelnica bolest koju moram da rešavam. Ja sam nekada trčala prskalicama, čajevima i borila se protiv svake bube, lisne vaši, protiv plamenjače. Ja znam koliko sam energije uložila na borbu s plamenjačom, dok nisam odlučila da je upoznam i da zaista s njom ostvarim saradnju. Jer vidite, ovi listovi koji na sebi imaju pepelnicu. Pepelnica vama odvlači pažnju od fokusa. Šta je ovde prioritetno? Prioritetno da je svaki list, tikvica ili generalno tikvenjača vama resurs za kalijum. I ja se sada s razlogom nalazim u svojoj zimskoj zoni. Zimska zona treba kalijum, jer tekuće biljno đubrivo na bazi kalijuma podiže imunitet naših biljaka na niske temperature. Dakle, umesto da spalite bez ikakve potrebe ovakve listove, vi ćete ih samo iskoristiti i napravit ćete tekuće biljno đubrivo. Zato kada vidite plamenjaču i pepelnicu u svojoj bašti, nemojte da se borite protiv njih, već dohranite biljku. Pa recimo, to vam je slično sa vašim bolestima. Kada ste vi prehlađeni, vi morate da podižete svoj imunitet kako biste mogli da se odbranite od onoga što vam se u tom trenutku dešava. Bilo bi vrlo pogrešno da samo reagujete nekakvim lekovima. Još jedno pitanje koje se često ponavlja u učionicama je da li one biljke koje su zahvaćene lisnom vaši možemo da koristimo za izgradnju, odnosno dogradnju permamodela, ili je potrebno da ih eliminišemo iz svoje bašte. Lisna vaš je sastavni deo predatorskog lanca. Da li vi mislite da ćete spaljivanjem listova na kojima se nalazi lisna vaš
napraviti nešto dobro u svojoj bašti, da ćete se na taj način rešiti lisne vaši. A lisna vaš je tu, ona postoji, dakle ona je sastavni deo predatorskog lanca. Samo je jako važno na koji način se ophodite prema njoj. Moj odgovor u učionici je uvek sledeći. Naravno, list na kojoj je lisna vaš možeš slobodno da staviš na permamodel, ne moraš da ga eliminišeš iz svoje bašte. Zapravo, tu situaciju sa lisnom vaši možete da gledate iz dva ugla. Prva rečenica je: lisna vaš je napala moju biljku, šta ću sad? A drugi prizor i druga rečenica je: lisna vaš hrani moje bubamare. Zato što se u ovakvoj bašti u kojoj vlada harmonija zapravo sve kreće od predatorskog lanca. Jedino biće, jedina osoba koja narušava predatorski lanac jeste upravo baštovan svojim strahovima. Kada je u pitanju dezinfekcija koju radite u vašim baštama, vi na taj način uništavate živo tlo. Dezinfekcija se odnosi neselektivno na sve mikroorganizme u vašem tlu. Biljka se hrani putem tih mikrobioloških odnosa u predalu korena. Ukoliko odradite dezinfekciju, zapravo pobijete sve mikroorganizme, vaša biljka postaje ovisnik o upotrebi mineralnih đubriva. Obarate na taj način imunitet vašim biljkama i sigurno u toj sezoni imate puno nevolja. A šta je najvažnije u tome da ne radite dezinfekciju i ne radite spaljivanje svojih biljaka? Najvažnije jeste da se vi oslobodite strahova. Jer ako vam kažem da u ovoj bašti nikada nisam postupila na taj način i imam obilne berbe, to je dovoljno da možete da se prepustite jednom mnogo drugačijem načinu uzgoja, a to je uzgoj uz poverenje. Zato sve što je niklo u vašoj bašti, bez obzira da li ima oštećenja na sebi, bilo kakav poremećaj predatorskog lanca ili ono što vi zovete biljna bolest, treba da se ugradi u vašu baštu, treba da se ugradi u vaše permamodele, jer na taj način podižete imunitet biljkama, šaljete jasnu poruku predatorskom lancu da ste tu u jednoj ljubavnoj, neagresivnoj energiji i lečite pre svega sebe. Jer ako vi u sebi baštenite strahove prema predatorima koji žive u vašoj bašti, vaše baštovanstvo postaje agonija.